Kampanja s uspjeva ovako pod ovo jaj. Godine. Otac mi je bio potkivač i to nije običan potkivač, to je bio u to vreme kogo sad najbolji mehaničar, na primjer, učio je zanat u Požegi kod nekoga Mika, a ta radnja bila gdje je sad škola osnovna. Poslije toga kad je završio zanat, vidjet ćete biti njegovu diplomu, u Jelendol se preselio, napravio kuću u Jelendolu i radnju i dolazim se ja, roditelji smo radili tako. Poslije toga smo to nešto zamijenili pa prešli gore u selo, gdje mi je kuća u selu gore i gore smo radili. Gore sam se ja oženio, poslije tako, kad sam gore prešli, ja sam bio 18 godina, Cmilja 16. Bog te sam, kako smo tako mladi, a kako sad izgledam tako mladi, tako, a znaš što smo mladi, to smo, mi smo još deca. Majka moja živa i njena majka živa i kaže decu, mi smo deca još, iako je danas, 50 godina. I ja sam sa mojim ocom tako, nije mi bilo lako učiti taj zanat, moji drugari svi napravili lopte od krpenjače, znaš, od lake, od stoke, ono, ćera, ja, kuje, s tatom nema. I onda, otac je moj bio i muzičar, trubači su bili, i stric, jedan, i drugi, i rođak, ja, nas pet iz kuće, ceo orkestar gotovo, ja sam pristigao, znaš, subota, nedjelja, sviranje, kovanje, tamo, vamo, sve to išlo tako. Malo je plaši. Dobro, dobro. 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 Dobro
Hoćete malo svoje? Hoću, hoću. Pa spunim ja bolu. Najosjetljivije zanato. Svi su zanati, tako reći, mrtvi. Ovo je živo. Ovdje nema pipanja kod živca. Tu se deli ružine i živac. Jedan eksačić pogrešan nije dobar. Isto ovo je baš mokat i ovo samo ovdje ne barne. To isto. Ja ne po sebe nikakav zanat, znaš. Ali i bravar, i zidar, svi to okrpe, a ovdje nema. Tu ima, poslije ću pritati ja kopite, recimo. Ne pazva, kopita se sastoji, ona je puna kao jaje, ona se sastoji iz sljedećih delova. Konjska ili kočapak, ali konjska kopita. Ona ima ovdje krunu koja gaji kopitu. Onda ima prvi deo je sloj koji čuva kopitu, glazura takozvana. Ispod glazure dolazi rožina, ta kroz koju ekseri mogu da idu. Ispod glazure dolaze rožnati listići, poslije rožnati listića dolaze mesnati listići i dolazi kos. Kos je u obliku kopite. E sad, to u čišćenju mora se vidi, zna se tačno dokle može se čisti. Dokle god ima ono brašne, te znam, dok se dođe masne rožine, čim se dođe masne rožine, staje se. I onda se zna kuda ekseri, ako ne naštavljaš ploču dobro, na primjer, uža, bide ili šira, ne, to mora se šteluje ploča tačno da ekseri dođu nuda kuda treba da prođu. I onda zna se visina, osjeća se i pod rukom, a i ovako mora se zna tačno. Malo ga zakačiš, gotovo je. Brava, recimo, može da okrpi, može stolar, može automehaničar, može, sad ja znam, limar, zamaže, a ovdje samo ga zakačeš malo, on poslije, ovo, ne može ide, gotovo je, živa skogod vama kad je za nokat nešto, e to je. Zato je tu mnogo specifičan taj posao i zato slabije ljudi to, neće se kod toga da mnogo zamari, jer to stvarno, i ovo, oko ovih krava isto, veterinari, svugde me zovu, znaš, neće, on samo udara injekciju, a nema tu, ona je krava dozdo na čapak, od dozdo upusla malo prljavštinu, pa je to začepila dozdo i tu se gnoji i to isto, nema ni mlijeka, ne vredi radnje, i on udara injekciju, ništa, poslije kad zovu na mene, ja to aferišem, dozdo otvorim, ono iziđe, sve, jo, gdje si, Dragane, kada doći opet?
je mnogo važnije, mislim, ovdje se priči živa, sve to, ali kod konja je mnogo važnije i veća istorija i treba naštalovati tamo kako treba. Neko kaže, ako vidi ide konj, da, toliko, ali to može, to se radi. Nije to to. Koji povede konj kad dođe potivanje. Ima strv, strv stav, ima isturen, isturen stav, on je kraljaka, ima strv stav, ima x, počva, sve to mora se vidjeti pa se na to. Ja, onako pošteno rečeno, mene je odlaz bio potivač, ja sam sledio to, nisam ne slučajno potivač, ali sam to u vojci mnogo dopunio. Urnut, izgled, sve prema tomu mora se što uve, znamete? To je to, da, mora. Za jednog konja iskovimo mi 4 potkovice, vidjeli se kako to radi, to ide posao, ali za volove treba 16 ovih napraviti potkovica. Svaka ova jedna ploča ima 6 operacija. Prva operacija krojenje, druga operacija pervaženje ili čenarenje, kako se to zove, zumeš ti ovo, jer da ne bi takva bila, nego to vidite. Kad se to uradi, onda je bušenje. Poslije bušenja dolazi folcovanje. Ovo, folcovanje. Poslije toga dolazi kolubarenje. Ovo, jer ploča ne smije da bude ravna na tabanu volu. Kad bi bilo ravno, kogod, kad bi vi, ne. Jer tu mora taban diše, to je živo. I vidite vi kako je to. Da, polu izvod. Gledajte ovo, le, ovo ne može da se nacrta u milimetar, sve jednako, i kad ga obuješ ovako, to samo trakiće. Gledajte šta radi, ovo valja ovako kad bi bio neki muzečić, neće da dadnem da se to ostane, jel vidite? 6 operacije, pazi ako 16 ploča, po 6 operacija, 96 puta uzmem ja ploču, znači 100 puta za jedan par volova. A za konje 4 ploče, tako, još ako je mirniji konj, znaš. A mene ništa ne tangira ako je nemiran konj. Kod mene ne može da se ne potkuje nemiran konj. Jedno samo, jedan ima slučaj, na primjer, Dragan neki Stanić, možda si čuli za njega iz Gorobilja, dobar domaćin. Ima zeka na nekoga konja i otero je kod nekoga gore, koji veša to gore uzićima, neđe znadeš. I on je to sve počupao i razmano Pavle da je bila kapija otvorena izlećio pred dobro, šta ti ja znam. I on je čuo za mene, ja znam Smilja, mene zove taj Dragan, moj imelja, kodem ja gore. Te ta ala izvedi vam da vidim, rekao šta je to. A ja sam to u vojsci ispekao. Sam bio 6 mjeseci pod krivačkoj školi, vojsci, to mi je, a volio sam taj posao raditi. To mi je mnogo pomoglo tamo. Kaki u vojsci, ko ne prođe kroz vojnu školu za konje, to laički kuje. Ti mora da znaš, nema to. Ja sam kovo mjesec dana mrtve kopite. Nema to, dovoljno se. Nas je 13, bilo 13 šavštuka, tako, 13 vatri. I ovdje pukovnik, tu ono si razi, pregleda. Prvo je bilo čišćenje, pa zakijenje, pa šterenje, plorba, to, pa poslije polaganje. Ima gore položaj s odličnim ispekom. Ispito moja i na predlutu čin destara, iako nisam bio, onda je išao. Bilo onda je morao kurs, znaš, ono za destara, a ja sam tako napredan što se odliči bio. I to mi je mnogo stvarno pomoglo u vojci. I kod tog Dragana, izgleda ga on, tu zove nekoga Tola, drži tamo, mama, ajde, prva, druga, dje. Kad nam bre, gotovo, nema te bancije, nema ništa. Ne, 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 mrdanje. Isto radimo je Soković, kad zvao bar, ali gore konja, šta ti nisu radili. Kaj Dragane, dođi ili da ga proda, ne vidim šta, ja dođem, rano, njegovi nisu ustali, joj Dragan, izvedi, rekao, vidimo, vežemo ga za prikolicu, diži nogu, tap, tap, u njegovi još nisu ustali, pomole se majka, ovako gleda na prozor, izginut će, mi već gotovi, kuvaj kaf,
I rekao, od mene to, ne, što se tiče, to sam, ali to mi je vojska pomogla. Moj otac, onda nije imao konja, toliko koliko volova. I on je, stvarno da volova je bio stratomici, ali ja sam dopunio to u vojci, rekao vam onda i u Trstu četu, i u Beogradu sam bio. Mjesec dana sam samo bio na, ono, kad došli zanimaju, odmah bilo potrebno, i na Banjici sam bio, veterinarska bolnica. To je lepše i čistije nego u ovim bolnicama gdje ljudi. Ima prijemno odeljenje, interno odeljenje, zarazno odeljenje, hirurško odeljenje, sve to. I potkivačka radionica. Tu sam ispekao zanat. I poslije kad sam bio kod autokomande dole, tu je bilo, gdje je sad petlja ona uradila, tu je bila glavna naša radionica. Kad je nemiran kon, tu se iskupe oficiri, vojnici, civili, samo gledaju, a mi volimo to. Kad ona mrci na nešto, ma ne, interesantno, daj, samo ko je nemiran. Miri. To, pa kaki, bre, sredi se to sve i tako, eto. Kako ga umirujete? Sam čula par puta, jel, primiri, tako nešto. Ma, ima sve pa metode. To osjećaju, verovatno. Ima sve metode, ima sve metode. Evo, tu ima. Ne može da prođe da ne potko. Ima i mirnik, ima i nemirnik, ali je tako. Kažete mi, je li bilo nekad nekih tako neprilika da se nešto desi? Jeste imali nekih problema? U životu nisam se nikad povredio, koliko radnih godina, niti mi se povredio čovjek koji drži konja. A to je mnogo važno. Na koliko mjesta odem, iziđe ekser dolje, cimne i vuda, ode, ruka ode. Nikad mi se nije povredio čovjek, ako će da me slušaju. Mora. Niti sam ja povredio kad. Najnemirniji konj nema. Nikad, nikad. Što se tiče volova, oni mnogo plitko živi. Pokušavali se ljudi da da ne potkivaju to, ali ne može, to mora. Jeli, zemljiv ko može vidjeti, a finjski ko, recimo, jo, sad mora to, da se vodi računa mnogo od njemu, jer to je mnogo osjetljivo. Tanka je njemu rožina, nije kao kod konja. Znate li? Ja ne znam, ali i ovaj Dubule, što je dobro, kod mene se, hvala Bogu, nije po ramu, nijeda, nikako. Vidimo koji kolasuju, to su te, kao cipelice. I koliko cipelice mogu da mu služe? Pa može, zavisi sve do rada, ali na primjer, služi dva mjeseca. Do tri. Sad su mi do tri. Može, ako. Da je ovaj lak posao i da je ovo tako, svi bi ljudi znaš grabili, ali nema, nema ni perspektive, nema ljudi. Svako selo sad je odlično to. Jedna pa to, što, znate ga, ne znam. Otac posle ovde, napravili smo ovde i ovde smo posle radili, ja sam morao se zaposliti u firmu. Pošto moj otac bio tu, sve manje volova, sve manje konja, normalno, i to prelazi smo organizacija, zaposlim u Milan Blagovića na vodovod, gore. Pošto nisam imao kvalifikaciju, ovdje sam radio metalne poslove, sve sam radio. A vidim ja gore kad sam došao, malo lakše onih hemičarima, znate, upravnik bio še tu neki, kaže, biš ti u Beograd na seminar neki, za hemičara, hoću, pošalju me na vodovod, ja tamo bio mjesec dana u Beogradu, na tom kursu, tako da seminar neki. I poslije sam morao da polažem kvalifikaciju na Banovom brdu u Beogradu, ima tamo bio za kvalifikovane radnike. I tamo sam položio kvalifikaciju za hemičara. Mnogo mi je lepše bilo na vodovodu gore, tu je blizu mi vodovod, ovdje radnja. Peli Mantiličić, lakše je mnogo nego Dravar, znaš, i ovdje sam metala, sam obinitav. I bio sam predradnik do penzije, 96. godine sam ušao u penziju za 38,5 godina radnog staža. Bez jednog dana bolovanja. Jeste u isto vreme radili i ovde? Obavezno. Pa, Dragane... Otac priprema ovde, ko sve to, ja kad dođem, samo ide posao. Sve vezano, vole poražice tu, to bilo, tako je to bilo. Redovio? Da, tako je bilo.
Cmilja pomaže, tu nema, mesto mene. A izostavio treći posao. A? A izostavio sviranje. Dobro, sviranje bilo obavezno, subota i nedelja, to nema da se... To čekali su ljudi na nas, dobri su orkestar mi imali, znate li to, ovaj, Ljinski orkestar, možda ovaj, Bošković mora, na, ovaj, tu je bio, čekali su ljudi danima, subota, nedelja, sviranje. I šta ću dolje da vi kažem, kad ja nisam tu, i tata ako nije slučajno zišao, Cmilja je bila primorana da prikuje poneku ploču u ulu. Eto. Da. Ona, kako ste se vi uklapali u toj posao i otkad ste... Ko ja? Mlada je bila. Kako sam došla, sa Svekrom sam radila, koliko iskivala. Koliko godina, 16? Pa 16. 16 godina. Eto, onaj 25. 38. 25. aprila sam rođena, a udala sam se, to danas je 50 godina. Tako da kažem, mnogo mi je otac pomogao u tome i zahvalan sam njemu. Danas ovaj Milojko Pantelić, tamo stogodišnica je, ovaj, kako se on rodio, danas ta je promocija knjige, sve to, Radovan Marinković dolazi, dozo ovaj vaš protad, dozgo ovaj Jovan Lukić i pozvali su mene tamo. Pa mi je to inspiracija jedna da ja mom ocu 9. godine kad bude isto da obavim stogodišnicu rođenja, jer sam ja njemu mnogo zahvalan. Vidit ćete vi njegovu. Dakle, aktivni ste na svim poljima, u svim oblastima. Kažete mi, Cmiljo, kako je bilo? Je li bilo teško u početku se naviknete na to? Ne, nije, to ne lažem, nije. Lepo mi je bilo. Radila sam sa Svekrom i Dragan kad on dođe sa njim i to, mi smo obavezno ploče radili, spremali. To sad ide malo i to drugčije i lakše. To je se iskivalo, to je se ovo, tamo onu duvaš, onu mješinu i brzo za čekići udri. A slobodno vreme, ja sam po kafanama isto mnogo bio, u to vreme, znaš, ono iže, ja dođem, jutra budem ovde, ma kaki, volovi, ja k njemu dostanem oni. Zato sada mi unuke naše ne kliještimo, iako oni malo pođu kafanu, mlado si mlado, šta ćemo, tako, daj. Lepo ne. Kako ste vi to sve tolerisali sve vreme? Ja. Pa da, on na strani... Zato ja hoću da pokažem gdje sam ja vreme provodila to, dok je on išao i po kafanama i luto i tamo i vamo. Ja, kad on nije kod kuće, ja radim moj rad i moj posao. Ja bi aktivno ovo voljela da radim. Voljela sam uvijek, ali nisam imala vremena. Jer on kad nije kod kuće, ja trčim da radim, da upredem, da izatkem, da pogledam stoku gledam, da oko djece, sve to, poljoprivreda. Ništa mi nije teško, a znajte da mi nije još teško ništa. Jeste. Tako je, mladi, vi to ja. Pa ja djeca. Naše ćerke hoćeju nešto. Ja kažem, vi vaš posao, a ja moj, a što zapne, tu iste. Imamo dve ćerke, dva unuka i dve unuke. I svi su na zdravo, svi lepo, ovi su stari u Čačku, imaju kuću, dolje zaposlene, starija ćerka je saobraćajna, završila rad u Milanovcu, mlađa je završila tehnologiju višu u Beogradu, ova Sofija, vidjet ćete. Ovaj, tako, mislim, unučići smo dobri, sve dobro, zdravo i hvala Bogu, ide. Ovaj, ovako mi, nije ovo što danas vidimo, da mi gajimo stoku. Aha. Gajimo, se obavezno. Yes. Pogledajte vi gore sad, ako sam miljena, kroz pogleda ona njenu malu fabričicu gore, ako mi nije teško. Radova, znaš šta, onaj, nije Radova, nego isto i stoke i što imamo sade i sve to. To smo imali mnogo više do prije godinu dana, ali dogovorili smo se da smanjimo. Malo držali smo smanjimo. Koze, držali smo po dve krave, po neku junicu i svinja i sad imamo. Da smanjimo malo, da olakšamo. Tako. Yes, yes. Ne, psuvi. To smo uradili. A kad treba, treba. Nemaju potrebu da idu na pijacu, nemaju potrebu da idu. Tu je kod nas sve. Za njih radimo, a do duše i one pomažu. Oni svi pomažu kad treba.
I tako ti rado u mom poslu. Da se vratimo malo, da, pod tkivačkom zanatu. E pa, pričamo ja kako sam sad ovaj... Specifičnostima o tome šta je bitno znati. Pa je kako sam u penziji, ja ovaj, ima svako selo otprilike po jedan par volova. Gdje god ovaj ima volove, oni imaju ovako ovaj, ovu falagu i tako, ja napravim ploč, odem, učinim to ljudima. Ovaj konje, imam sve numere, ovaj ploč, ovako, kome idem, znam sve da idem. Recimo, mnogo sela tu idem, ovako, šta ćeš mora da učinim ljudima, nije mi za toliko idem. Evo u Dobrinju, recimo tamo, gornja, donja, srednja, pa preko Čestobradice, pa preko dolje Glumča, pa do Gorobilja, pa ovaj deo, neđe ja konje. Kad sam počeo tamo da idem ovaj, pre nekoliko godina, 14 je konja bilo u srednjem Dobrinju, a sad samo 4 konja. Pa mi to se, mislim, ovako smanjuje i tako. Činim ljudima što se može. Da, koliko je to isplativo danas? Mislim, koliko pa, možete da uložite pa, znate, taj sam znate kako, ja imam solidnu penziju. Sve ovdje kućima što mi treba, ja ne gledam da ljudima to, nego gledam neku realnost. Svako, recimo, bio sam kod čovjeka kod Bože Petrovića u Tabanović, ima 10 krava, 4 radimo, ovaj, to je, znate koji je to posao raditi? Krave od ozdo čisti, konje lakše on daje, a krave, to je mnogo teško. Recimo, uradimo to, gledam duzem za gorivo i ovako imam neku solidnu nato. Nikad nisam bio takav čovjek, a zato mi ljudi cene, stvarno da god dođem na to, ono ne diskusi. To je lep doček, lepo, sve je fino i tako to. Sad. Ja sam u penziju na solidnu penziju, Smilja i ono je penziju njenu, znate. Ali o, navika je to malo i više da pomogne ljudima, ako pošteno kažem, šta ćemo. Jeste vi negdje razvili? Ne, poljoprivrednu ja. A, na poljoprivrednu? Jeste, jeste. Pošto kaže oboje imate penziju. Pa jeste. Ja, ona poljoprivredna ja, i ja moj prije potrebujem na nje. Jeste. Zato što trošimo. Ona to pametno troši, a joj, jeste. Ja, jeste. Doviđenja. Nemoj da se šališ na takav način. Pa tako, nema to. Dobro, kažite mi, koliko dugo ovako nameravate da se bavite... Ovim zanatom? Pa eto još... Još uvek se osjećate vidjeti pa u vlada, ja, to ste mislim, i danas pokazali. Pa, na dokad smo, još makar 30 godina. Dobro, pa ne ozbiljno, da. Pa ne, ja, mi se osjećamo tako ovaj... A poslije ćemo vidjeti, ja. Mi se osjećamo kao... Roditelji živi, bre, na. Jeste, sa deca, bre. Ma dokle može, Lale, dotle će biti. Ma ja, evo ovako, sad otkrijemo našu... I dobrovoljno poslije napuštamo posao. Jeste. Super. Eto. Ako neko nasledi, nasledi, ako ne... Šta će, mi ima naslednika, imamo biće i čerke, i unuke, i unučiće, imat će ko da nasledi. I evo osim tog potkivačkog zanata koji su bračni par Jovanović obavljali toliko decenija, toliko godina uz slogu i jedno poštovanje, s obzirom da je danas 50-godišnica, zlatna svadba, pričamo malo i o njihovom zajedničkom životu. Dakle, na, kako se sećate tih nekih prvih onih dana i kako ste se slagali? Jeste išli zajedno na neke igranke? Krijući. Krijući, jel tako? Je li bilo nekih ovako malih, recimo, nesuglasnica ili čega se najređe sećate iz svog života? Malo je bilo nesuglasica, ovaj, zahvaljujući njoj, znaš, ona je više tolerancije, znaš, nego ja. A to je bilo starinsko vrijeme, u to vrijeme ovaj, nama su roditelji bili živi, prilično strogi bili, znate kako, ja ženio se mlad, ona mlada, hoćemo da idemo na igranku, u džabijsku, ne da je, znate, taj sutra se radi, tako to. Ali ipak sve u svemu je išlo kako doliko, ovako, a nikad nismo imali neki problem. Dobro, poslije, pošto sam ja bio muzičar i to, na, a na vreme sam mi rekao, znaš, slušaj, ja svadbe, muzičar sam, idem tamo vamo, ne smije se ljuti, znaš, imaš ti na svadbama sve i svašta, tako vidi se to i, znaš, i ona je to prihvatila i
Nismo imali baš nekih velikih problema. Bilo je malo nekih možda čarka, ali nikad nismo imali neke velike probleme, naravno. Jeste ga pratili na kojoj svadbi? Jeste poželili da i vi budete tamo? Ne. Ne? Nisam ga pratila. Gdje je trebalo, gdje sam mogla, imala priliku, išla sam. Pa, znaš šta? Bilo je tako vreme da progovoriš, da odigraš, igralo se, brate. Narodno kolo. Nikad nije mi zamerio. Ja sam igrala, voljela sam da igram. E sad nije važno sa kim sam ja igrala, nikad nije zamerio. Ona priča mnogo iskrenije nego ja, ja malo možda malo... Nešto im prečutim. Ona ne zna duje ni malo. Ne, njemu, on misli da ja, dobro, on to tvrdi pazar, da li sam ja to se sikirala. Nisam ja, se sikirala. Ja, tako je to bilo. Rekla sam onaj... Rekla sam, ja sam radila neki rad da zaboravim gdje je on i šta on radi. I to je mene lepo bilo. Šta ćeš, tako ti je, takav ti je život. Bila su deca, poslije kad stigla deca u Beogradu, jedna i druga, onaj istrika džemper, bre, skoro do Beograda. Ja sam u vozu, konduter, šta kaže? Na jednu iglu ispletem, moram tako. Treba mi ćerki za zimu, ja ispletem celu poleđinu poluvera, ako se to se razume šta je. Ja. Da, ko vas je naučio dok to? Dok odem i vratim se. Ko me naučio? Znaš šta, moja me mama učila dok sam bila kod nje. Yes. To su male godine, ali onda je se radilo. Da. Nisam školu učila, ni ja, ni Dragan. Eto, oni zapovijedali. Nemoj ti mene, ja sam učio školu. Pa čekaj. Nemoj mene da prezrivaš. Pa dobro. Šta ste nešli? A i ti, ona je predavala đacima. Da je bila malo nešto starije tu đaka. Šta da, Milan, Cmiljo, ti predaj đaci. Pa, nisam, a, nije imao ko da me školu. Što rekao, čkalja, umrla mi baba, kaže, znadeš, kad nima ko da me vode u školu. Ne, jel oboje znate da pa, pišete, da pa, čitate sve? Pa, ovo. Eto. Pa, da. Pa, ja. Ja nisam oca zapamtila. Moja se mama preudala i dovela mene tu i u njegov komšiluk. Ja sam tu i porasla i tu i sam i ostala. Ali... Ona je bila od dve godine kada otac umro. Posle silom prilika majka došla tu i tako. Jest. I onda je, nije, oću ne da u školu. Jest. I posle ja sažalio sam se i uzao sam. Dalje. Jest. Mlado, onako. Znao se za to, tačno. 16 godina. I tako. Kažete, Dragane, postoji jedan nadimak Laf. Yes. To je dobijeno to je od mog zahvaljujući oca. Trubi, od vašeg oca, jel tako? Od mog oca. Ja, mene nikad možda ne bi prozvali Laf, ali moj otac u to vreme bio je napredniji od sviju njegovih drugara i prozvali su ga Laf. Zato što je u to vreme da neko uči zanat, recimo u Požegi ili u Čačku i to, on nije isto zapamtio oca, ali stariji njegov brat Borivoje, on je ga dao na zanat u Požegu i on je bio u Požegi kod tog Miksa, rekao onda je na zanatu u to vreme. Ali, kaže, nije mu bilo lako i on napušti zanat, doje kući. Stalo mi to ovako teško, znači. Paži ovo, kaže mu brat, dobro došao si. Kad danas nosimo drva iz potoka, sve čucepanice, sve jednake. On nosi bira srvo, najmanje ne vredi teško. Sutra dan nema ga u krevetu, ponovo će zanat. I zato je to i doživio. Majstorsko pismo. Jeste. Ovdje piše Dragana Jovanović u Kaperniku najboljeg orkestra prvog Dragačevskog sabora trubača u Guči 14. oktobra 1961. godine. Da. Koliko vam je truba danas bitna? Koliko danas svirate? Koliko se susrećete? Pa, da bi imate kažem, puno prijatelja i jako ste gosta primili. Kako da ne, truba mi je mnogo znači u životu. Nije samo ovoj okolini ovdje. Ja sam držao sam, zna Smilja to, ja sam godine i Loznicu, Bodrinsku i kuda nisam, kuda da naiđem, to mi je truba mnogo značila. Tu je ta moja truba, možda se vidi, nije. Naći ćemo trubu, pa to mi je bitno. Ne znam, Sofija. Dobro, ja. Kažem, to mi je mnogo značilo u životu, da se poznajem s ljudima i da sarađujem i ostalo. I
mogu reći i finansijski je bilo to lepo zarađivati to vreme. Jes, imalo je posla, imalo je para lepik, imalo sve tako. E, posle toga predao sam ovaj orkestar jednom mojom sinovcu Ranku Jovanoviću. On je osvajao posle trofeje u Guči, ovaj, 73. godine bio Zlatna truba. Sam bili zajedno, sve to. I na nesreću mlad je umro. Posle još jedan kolega isto nesne ženio, tako da ovaj Ljin je ostao bez duvačkog orkestra. Da niko to ne, još jedne moja truba tu, ja tako ne sviram s nikim, nego ovako malo, eto. Ponekad zasvirate? Pa da, ovako malo, ja. Inače da. Inače, nema orkestra više u Ljinu, nema za... A velika je to ovaj, tragedija što nema. Sada, mislim, tradicija je bila o starina. Sa Solunskog fronta su donijeli ljudi trube i počeli su tu Ljinu. I mada im sve pišu u knjizi ovdje. Da, ovo je... Radivoje Čebić prvo došao, posle predozvanja Borivoja Jovanovića, moj strica, pa posle moj otac i ja i tako to. I sad je to sve zamrlo. Samo sam ja išao trubačarstvo i tako reći, pa i sa 61. godine isto. Ovaj, još sam ja od tih kapelnika i tako to, oni su, niko nije. Jeste vi valili trubu? Pa jesam, ali nisam svirala. Ja. A s obzirom da ga u svemu pratite, gotovo da si to mogla očekivati. Ona kad je bila djevojčica, ja sam svirao klarinet. Ja sam prvo počeo klarinet da sviram. I onda je harmonika i moj gore komšija bubanj. Mi smo te igranke, svako večer bili igranke. Komišanja, prela, čupanje konopalja, ono zna to. I to samo igran, samo bije. I ja sam ipak ovako malo do imaju drugara, ipak sam svirao. E, 59. godine tu, 6. godine sam prešao na trubu. Posle 61. godine gore počela truba i tako sam pošao u kojima ostaje, prešao na trubu i vodio sam 35 godina orkestar. Sam predao tom Ranku, što rekao koja je na sreću da mnogo dobar bio trubač. Nema to šta razumije. Zaista se divim kako sve to stignete, osim tih pomenutih aktivnosti, vi ste i dobar lovac. To, da vi kažem nešto, što se tiče lova, uvek sam volio ovaj lov, ali nisam imao mogućnosti, jeli, uvek su svadbe bile, znate, pa čekali su me ljudi danima, subota, nedjelja, svadbe. Da, za vikend svadbe. A u ranije ono vreme još, onaj čovjek hoće da ore, hoće da kopa, ovaj, s volovima, kada potko mi danas, znaš da bi sutra u ponedjeljak bolio, ma nemoj to, ali morao sam idio ljudima susret. A pogotovo ta svirka je bila subote nedjelja. E sad, kad sam otišao u penziju, evo zna Cmilja, rekao sam, Cmiljo, nedjelja, doviđenja, lov. Niste ga pratili u lovu. I uvek sam uspešan u lovu, uvek sam uspešan u lovu, zna ona to, nema diskusije, idem, druži s ljudima, nedjeljom. To je nedjelja moja. Sve dane ostale možem. A ona nema ni nedjelju. Ona non stop radi. Vidite ona te je, gore. Mnoge se mušterije iznenađuju dok nisu saznali da je on, pa kaže on i lovac, kaže, hoće da ljudi potkuju nedjeljom konja ili vola. Pa on kaže, postoji lovac. Obavezno. Dok nisu svikli. Malo još samo da ga zamenite onako komplet, jel da? U svemu. E, jeste. Ali tu je to. Tu je. Jeste. Kažite mi, šta najviše volite da lovite? Idete lov, zatečevena, divne svinje. To ako mislite ovo, ne znam, ako mislite, ranije sam lovio, znao bi. Znao bi ono, a sad sam četiri. Nemojte sada mnogo o tome, čekao sam 50 godina, nema smisla. Pa ne. E, dobro mu je da se seća, dobro mu je to. Ja vi ste s vama uspjeli sve to da otratite i da budete. A, nema problema. Nikad ne znaju probleme. Nikad. To ja. Nema diskusija. To je sve u redu. I da vi kažem, i treba da je u redu kod svakoga, ne samo kod pojedinaca. Mora strpljenje. Mora da, život mora da se, da se živi. Da. Eto. Sve je u redu. Nema, najlakše je prljak. Op. Evo, pa, yes. Sve je na svom mjestu. Yes. Nije, glavno, nisam imao probleme nikad u životu i
I tako savjetimo našu decu i Cmilja pogotovo. Da, to mora. Ja volim nikad nije glatko, nigde nije glatko, baš ono. A mora da to se malo. Ja volim da vidim slobodu. Ona je centralni taj gdje se okreće sve. Osovina. Ona, jes. Da bome. Tako je rado. Šta ćeš? Dobro, bili ste prezauzeti sve vreme, uspešno ste uspjeli da tolerišete i pratite svog supruga ceo život. Sve smo uspjevali u životu, stizali smo sve i stizali smo, išli smo i na more, išli smo i po banjama, išli smo. Godinama, da. Mi imamo vrlo skromnu kućicu, nismo u to mnogo ulagali, a voljeli smo sve drugo da malo sa djecom, malo i djece. Dobro, mi smo gore ulagali u brdu, gore domaćinstvo, sve to. Kad smo posljedna deca stigla, pa moramo deci i Sofija nam kuću tamo, ovi u Čačku, pa smo više na njih. Da. Da. A i mi voljeli na svoj život da dadnemo. Sigurno. I tako je to. Eto. Dakle, bilo je dana kada ste zaista uspevali da sve te svoje obaveze uskladite i odete negdje u sredinu. Sve kroz život. Ma kakvi, nikad nisam bili bez kola. Ja sam prvi u selu motor nabavio 60 neke godine, nov motor Java, 175 kubika, to kad je to bilo čudo ovdje. I poslije odatle, ko tamo, mislim, nikad nisam bez auta i tako, odemo i do djece i tamo mamo gdje treba i tako. Ja sam stačio.